Iza nas je najtopliji vikend ove letnje sezone, a temperature su se pele čak do 38 stepeni. Dobra okolnost je ta što je Obrenovac grad na rekama, pa su posljednjeg dana u nedelji kupališta bila prepuna. Preuređeno kupalište na Zabriškom Perilu u prepodnevnim satima posjećivali su uglavnom oni koji ne vole preterano izlaganje suncu ili zbog nekih ličnih razloga. Zato što je lepo, zato što je novo, sređeno i zato što je prijatno. Topla je voda i lepo je, blizu nam je. Da li ste imali priliku ovog leta negde da izađete iz Obrenovca na kupanje, da odete na neko drugo mesto? Bili smo na Zlatiboru i to je sve što smo obišli ovog leta, od planiranog mora, ali ovo je sad naše more. Voda je odlična, nikad bolja. Pred kraj sezone voda je najbolja. A ova plaža na Perilu je odlična, fenomenalna, ja sam odavde, tako da... Savsko dete. Imam plićaka i baš je lepo zato što ja umem da radim salto u vodi. Ja to non stop radim u vodi i plivam do tate u duboko tamo. Ali ima ovde društva na Perilu? Ima mnogo i mnogo lepo. Sija sunce i stalno se ovde igramo u pesku i plivamo i tako. A za dva dana škola? Da. Kontrolisana bazenska voda, prisustvo spasilaca kao i brojni sadržaji za najmlađe su razlozi za tradicionalno dobru posetu na bazenima koja nije izostala ni ovog vikenda. Danas je baš toplo. Pretopao dan, ali je baš za uživanje na bazenu kao i svake godine. Iz Obrenovca? Da, da. Ti baš imaš i bojicu, jel si išla negde? Bila sam prvo na banji i sad sam ovdje počela ođen, možda drugi, treći put sam došla. Ovo je nekako i kraj sezone. Da, i onda malo još malo da iskoristimo, danas i sutra. Ja vidim da vi imate sve što je potrebno, čak i maske. Da. Kako vam je na bazenima? Super, prigramo se, skačemo, jurimo se. A jeste se spremili za školu? Jesmo. Fenomenalno. Jeste iz Obrenovca? Ne, Stočina. Otkud ovde? Zato što je fenomenalno. Dobra voda, bazen, sve okej. Zadovoljno sam. Sunce, epidemija, jel se razmišlja o tome? Ne. Ima klora, sve zaštićeno, sve kako treba. Jeftino je, ležaljke se ne plaćaju, jeftin je ulaz. Samo što danas gužva ludilo. Odakle ludilo i Surčina. A dok su Obrenovčani i Surčinci uživali na bazenima, Beograđani su tražili svoje mesto na cevki. Ja sam došao sa Novog Beograda, dolazim već dve godine, svaki, kad god mogu, kad god imam vremena. Zato što mi je rekao moj drugar sa Banovog Brda. I ja sam oduševljen, ovo što ste uradili ovde, ovako je urađeno, ovako izvanredno je. A na domak Beograda? A jako je blizu, jako je blizu Beograda i dolazit ću kad god mogu. Jel vam prija ova voda? Voda je izvanredna, ne poželim na more da odem. Jel odlazio sam u Grčku i svuda, i na more, i na planinu. Ali ovo mi treba i ništa drugo. Ste upoznali neko društvo iz Obrenovca? Kako da ne, društvo ovde, imamo ovde, igramo šah. Kad dolazi društvo iz Progara, iz okolnih sela, iz Obrenovca, tako da je mnogo lepo. Odakle ste vi? Iz Ostružnice. Aha, pa dobro, tu ste blizu. Kakva je ova vodica ili dolazite stalno? Svaki dan. Svaki dan po ceo dan. Kakav je efekt banjske vode na ovih 36 stepeni? Super, super. I raslađivanje, a također i... za zdravlje je veoma dobro. Reci mi, ovde nema baš mnogo hladovine, jel koristiti neku zaštitu od sunca? Pa uglavnom ne, jer se ne izlažem baš mnogo dugo sunčevim zrasima, ali tu peškir negde malo ima i hlada, tako da... Stevo maslinovo ulje. Dobro provereno sredstvo. Jeste. Jeste stalni posetilac ovde? Ja dolazim svaki dan iz Beograda, jeste. Beograđani, šta vam je ovih dana? Nije nam ništa, ja hoću da kažem sve o ovom Obrenovcu, jer ja znam Obrenovac dobro. Poznam, pošto sam radom sunke, živim u gradu. I trebali bi ljudi svi da dođe ovde, ne da traže druge banje. Pa gde da ismestimo tolike? Pa ništa, pa gledajte koliko je livada i prostor. Tolike livade i prostor, pa i Zabranska šuma, bile su male da smeste sve one koje su tražili osveženje. U našoj omiljenoj izletničkoj šumi tražilo se mesto više za parking, roštilj, a u nedostatku stolova piknikovalo se i na travi. Nismo mogli, a da se ne zapitamo, da li je epidemija ili letnja vrelina žiteljima prestonici ili okolnih mesta pokazala put do Obrenovca. Kakav god da je odgovor, nadamo se da će blagodeti Obrenovca koristiti i u buduće.